Generalno duhovnost shvatam kao preobražaj starog čovjeka u novi. Da. Sad, neko to radi kroz istočno pravoslavno hrišćanstvo, neko kroz katolicizam, neko kroz ovo, neko kroz ono. Isto, da. Ali po meni, ja sad ne znam šta bi drugo to bilo, ali to je kao stari Petar Da. se bori. Ne, ja se borim sa onim starim ja da postanem novi ja. To je možda malo onako Savno ogoljeno, Da. ali čini mi se da je tu suština šta je duhovnosti. Znači preobražaj, to je duhovni preobražaj, a ljudi, nažalost, kod nas, ne samo kod nas, nego generalno, mislim, moje skromno ovako mišljenje sa rezervom je da više se fokusiraju na metod, na metodologiju, tipa, znaš, kao postim, znaš, ili, znaš, toliko sam molio, ili, razumiješ me šta da kažem. Znači, bojim se da više se bave metodologijom nego ciljem. Ciljem. A čini mi se da je to preobražaj. Da.